Prvo, dobro večer, još jednom nastavljamo sa videoklipovima. Idemo odmah na sledeći videoklip. Neću. Ja ne kažem da nije da nije jedna čudna s njenim pričama, ne znam ni onda šta će. Ali ona je najveći hejt ukućana dobila zato što ti ukućani god ti branili. To je nekačno. Jeste, iz moje perspektive ne bih nežem ukućana, zato što usve kaže svi me napadate u kontradiktu. To jeste! Pre toga je pričala kako Ana glumi žrtvu, a ona glumi žrtvu. Ne. Sa poslednja dva dana se slažem, ali prije toga, od kad je ušla, oni su nju krenuli da negotive, realno, od kad je ušla samo zato što je ona, samo zato što je vole Aneli, kuma, slađa, to, sad ne kažem, posljedno dva dana ne može se sastaviti šta priča, slažem se, ali generalno, od kad je ušla, oni su nju bez razloga, brate, zbog Aneli napali. One, da. E, to ti kažem, a ovo drugo ne računam, ne, njene priče nemoj veze jedna s drugom. Razumiješ, ona bi za dva dana pričala da će sa materom da bude za dvije godine. Juče da su, razumiješ? A ovo konkretno na njih mislim da je... Juče da su prijatelji. Da. Već je tako ostati, pa da su tali djecu da prave dačka da čeka dve godine. Tako je. Ali ti kažem, ovaj prvi udar je bio zbogadili. Realno. Samo što su njih motivili. I onda sutra kad si pozdrav je sanjeno da će ovu da motive. Pa to uvijek tako ide. Mislim... Okej. Okay. Sada jest. Ušto da